Ovo je pristup ka jednom delu Stare planine, ili jedan od pristupa, da tako kažem, i put ka jednom važnom selu na Staroj planini, to je Topli Do. I ovaj put nije bio bezbedan, nadam se da će posle završetka ovih zidova, asfaltiranja, korekcije puta, ovaj put biti bezbedan, mada generalno trebali bi da razmišljamo o izgradnji mosta preko brane Zavojskog jezera i da to bude glavni put ka Toplom Dolu, da bude ovo alternativni put, ali pošto je za sada ovo jedini put, moramo da ga održavamo u pristojnom stanju, u bezbednom stanju i ja sam zaista srećan i zadovoljan radovima. Možete i vi da vidite kako su izvedeni radovi na sanaciji klizišta, na izgradnji potpornih zidova i konačno na asfaltiranju ovog dela asfalta. Kao što sam obavešten od nadzornog organa, negde 100 metara potpornih zidova je urađeno, 400 kubika betona, 21 tona armature i sada, kao što vidite, asfalt u završnom sloju. Ukupno smo ovo uložili uz pomoć Ministarstva zaštite životne sredine u iznosu od 8 miliona dinara, ukupno je ovde uloženo 30 miliona dinara. To samo da ljudi vide koliko je novca potrebno za sanaciju jednog dela puta. Ako vam kažem da Pirot ima lokalne putove pod ingerencijom u dužini od preko 300 km, onda verovatno možete da stvorite utisak koliko je potrebno para da do svake kuće i do svakog sela na Staroj planini, na drugoj teritoriji grada Pirota stignemo potrebno para. A naš cilj je da stignemo asfaltom do svake kuće i mislim da smo blizu tog cilja. Postoje neka sela koje zaista u prethodnom periodu nisu urađena na adekvatan način, ali upravo vam to kažem, koliko putne infrastrukture, ako još uz to dodam da 1200 kvadratnih kilometara je teritorija grada Pirota, mislim da ljudi mogu da shvate da su veliki napori i veliki novac potrebni da bi uradili sve ono što želimo i ostaje mnogo posla i za ubuduće. Ove godine preko 500 miliona dinara u infrastrukturu. Ako želimo još nešto da kažemo van ove teme, pogledajte kakvo je leto, koliko je suša, a mi smo danas na kolegijumu konstatovali da Pirot, sem nekih sela koja nisu u nadležnosti našeg vodovoda, nema nikakvih problema sa vodosnabdevanjem, čak pozivamo ljude da troše vodu, ali takođe da budu solidarni prema komšijama, ako je neko u nižem delu sela da troši manje vode, da bi njegov komši u višem delu sela imao vodu. Malo sam napravio digresiju, hoću da kažem da mnogo novca je potrebno u infrastrukturu uložiti da bi ljudi u svakom delu našeg grada živjeli na pristojan način i mislim da to uspevamo u proteklom periodu i tek ćemo, kao što sam i rekao, raditi i stići bukvalno na svake kuće.